Članovi opštinskog odbora Demokratske stranke, predvođeni predsednikom odbora i predsednikom opštine Mladenom Radosavljevićem, prisustvovali su pomenu ubijenom premijeru i predsedniku stranke Zoranu Đinđiću u crkvi Svetog Đorđa. Srbija danas ima status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i to je jasan pokazatelj da se Zoranova vizija i dalje sledi, kazao je potpredsednik opštinskog odbora Dragan Mančić. Ono što se sigurno svakodnevno pitamo i mi u Demokratskoj stranci, verujem, veliki broj građana, uzimajući obzir ono što nam se dešava protiv tih godina, ako je nešto ostvareno od celokupne Zoranove vizije, danas jeste i možda kandidatura Srbije u Evropsku uniju. Ako razmislimo o tome da li bi ta kandidatura bila sigurno ostvarena još mnogo ranije, iskreno lično verujem da bi bilo puno drugačije i danas bi Srbija sigurno možda i bila već ravnopravni član Evropske unije. Ne znam što vam kažem, a da to bude zaista pametno u ovakvom trenutku, svake godine kad se skupljamo na ovakvom mestu i svake godine kad pogledamo i film, iskreno lično, to radim uvek kada uđem možda u neku lošu životnu fazu. Meni taj film koristi kao motivacija, dakle, s filmom Zoranu Đinđiću i uvek srećenje njega treba svako od nas da motiviše i da ide mnogo bolje i brže. Za Demokratsku stranku ubistvo Zorana Đinđića je žrtva koja obavezuje da nastavimo njegov politički cilj, bolju, uspešniju, srećniju evropsku Srbiju, čulo se danas u Knjaževcu.